sve informacije i to ostavit ćemo za kraj. Dela apostola 27, to je odmah posle Evanđelja po Jovanu. I nastavljamo našu seriju što smo započeli prošle nedelje. Oluja sa Hristom. Pričamo o ljudima koji su doživeli oluje u brodu kad su bili. Prošle nedelje smo pričali Marko Evanđelje 4, kad su apostoli Isus prelazili preko Galilejskog jezera, pa ih je uhvatila oluja. Ove nedelje imao sam na srcu da pričam o apostolu Pavlu, koji je jedan od dvanaestorice, ali nije bio među onom dvanaestoricom iz Marka 4. Znamo da se kasnije obratio i Pavle, to njegovo putovanje u stvari bilo zadnje. Četvrto misijsko putovanje. I ako čitamo 26. glavu dela apostola, vidimo da je on se pojavljivao pred kraljem Agripa, pa ne znam, sa preguvernerom Festusom i sve tako, jer je bio pred, kako se to kaže, pred sudom. Imao je proces protiv njega. I on kao rimski građanin, državljanin, on imao pravo da istupi pred cara u Rimu. I oni su rekli, dobro, važi. I to njegovo putovanje je bilo zadnje. U delima apostola 19, na trećem putovanju, on je čak izrazio želju da bi volao da ide u Rim i da propoveda ljudima tamo. I sad posle nekih možda 5 do 7 godina Bog mu ispunjava želju, što mu je stavio na srce, i ali na način na koji Pavle nikad nije mogao da zamisli. On ide tamo kao zatvorenik, da se razumemo. Prati ga oficiri vojska i ne znamo koliko je u stihu 32, 26. glavo dela apostola, Agripa i svi oni ljudi kažu, ja ne znam, čovjek nije ništa kriv, mogli bismo da ga pustimo, da nije on sam tražio da se pojavi pred carem u Rimu, pred imperatorom. I između toga i stiha 1 u 27. glavi, ne znamo koliko je vremena prošlo. Uglavnom, putovanje počinje u prvom stihu 27. glave. I kaže, kad je odlučeno da otplovim u Italiju, Pavle i neke druge zatvorenike predadoše kapetanu carske čete, koji se zvao Julije. Ukrca smo se, pisac ovoga je doktor Luka. Doktor Luka je bio sa njima na tom brodu. I prva ruka informacija, on priča. Kaže, ukrca smo se na jednu adramitsku lađu koja išla do mesta u Azijskom primorju i otplovisnu. Sa nama je bio Aristrah, Makedonac iz Soluna. Sutradan pristado smo u Sidonu, a Julije, koji je čovečno postupao sa Pavlom, dopusti mu da ode do svojih prijatelja, da se ovi pobrinu za njegove potrebe. Oni su iz Cezareja išli u Sidon, to vam je danas, išli su gde je danas Izrael i Palestina. I ovde kaže se da je Julije, koji je bio paganski oficir, nespašeni oficir rimske vojske, mu je dopustio da ode da vidi neke prijatelje, braću Hristu u Sidonu. Ne znamo ko su ti ljudi bili, ne piše u pismu, ali nije ni bitno, Bog zna. Bog zna njihovo imene. Ti ljudi su služili Pavletu, koliko je to bilo, pola dana. Dali su mu šta treba, pomogli su ga. Matej 10 kaže, ako primiš proroka, u ime proroka dobit ćeš njegovu nagradu. Ako primiš pastora, u ime pastora dobit ćeš njegovu nagradu. U mojoj Bibliji kaže, ako platiš pastoru sladoled, dobit ćeš nagradu. Ako mu kupiš plazma keksa, malo nutele, šalim se. Ljudi su služili Pavla i pomogli su mu šta mu je trebalo. I onda idu, kažu, kad su se odvezli odande, zaplovi smo zavetrini Kipra jer smo imali protivan vetar. Tu već počinju nevolje. Protivan vetar. Preplovi smo more duž obala,
Kilikije, Pamfilije, stigli smo u Miru Likijsku, Mira Likijske, gdje je današnja Turska, na jugu današnje Turske, otprilike. Onda kapetan nađe jednu aleksandrijsku lađu koja je išla za Italiju, pa nas ukrca na nju. Ta aleksandrijska lađa, u ono vreme, ljudi su, bilo je dosta brodova koji išlo iz Egipta za Rim i nosili su hranu, kukuruz i žito, najviše. Aleksandrija u ono vreme je bila nešto danas kao Tokio, kao New York, na primjer, svetski trgovački centar u ono vreme. Razmena, ne znam, prodaja, kupovina, kao Wall Street, da se razumemo, u ono vreme. I onda to je bio taj brod koji išao iz Aleksandrije, svratio do obale današnje Turske i tu su se prebacili Pavle, Luka, Julius, ko je bio taj Aristrah i tako dalje, tako dalje. Nekoliko dana smo plovili sporo i jedva smo se primakli smo k Nidu, to je na Kreti. U stihu 8, ploveći duž njega, na jedvite jade, stigao smo do mesta zvanog Dobro pristanište, gdje su trebali da se zadrže samo jedno kratko vreme. Dobro pristanište, svako od nas ima dobro pristanište. Okay. Naš život ovaj nije večno pristanište. Nas čeka večno pristanište. Ovdje smo samo kratko, kao što su i ovi ljudi bili ovdje, za kratko tu. I u stihu 9 počinju problemi. Iz dobrog pristaništa htjeli su da idu u Feniks na Kriti, to je nekih 60 km, jer je luka bila sigurnija. Međutim, Pavle im savjetuje da ne idu. Oni Pavla ne slušaju. Vidjeli su mlak vetar, mislili su, aha, moći će to, izdržat ćemo mi tih 60 km, par sati, samo da uđemo i da prezimimo. Ovo se inače desilo septembar, oktobar, mjeseci. I koji su jako, jako nezgodni za plovidbu u Mediteranu. Od oktobra, novembra, pa sve do februara, marta sljedeće godine, u ono vreme, bar se nije plovilo zbog vremena. Međutim, šta se dešava od stiha 13, 14? Od tog malog vetra počeo da duva jak vetar, tako jak da nisu mogli da se drže obale i oni su se prepustili talasima i olujnom vetru. Na brodu je bilo 276 ljudi, zatvornika, putnika, trgovaca, oficira. Pavle se nije razlikovao od njih. Okay. On je bio kao i svi drugi. Međutim, kad je situacija počela da bude kritična, kad ih je more bacalo danima, kaže se ovdje da 14 dana nisu jeli ništa, nisu vidjeli kopno, nisu čak mogli ni da se naviguju ni danju ni noću, jer su oblaci zatvarali nebo. Vi znate da mornari su se navigovali preko zvezda, danju preko sunca. Toliko je bilo mračno da nisu mogli ni da naviguju brod. To se sve dešava negdje u današnjem Jonskom moru, Mediteranu. Da li su se vrtili u krug, uglavnom situacija je bila toliko kritična i toliko loša. I onda stih 18 počeli su da izbacuju tovar. Tovar, znači to žito koji su nosili iz Egipta u Rim. Kaže se, već dugo se nije ni jelo u stihu 21. I situacija je bila tako grozna da su ljudi počeli da gube nadu da će preživjeti. Znaš. E sad, u stihu 21 Pavle stade pred njih i reče. Do tada je bio kao i svaki obični putnik. Proživljavao je sve što su ljudi proživljavali. Jedan Božji čovjek, koga Bog odvoji za svoju službu, proživljava sve što ljudi proživljavaju, da se razumemo. Zato je i Bog postao čovjek. Zato je Isus bio na zemlji da bi mogao da se identifikuje sa nama. Okay. Tako i svaki pastor, svaki starešina, da se identifikuje sa ljudima. Prolazi ih sve kroz šta ljudi prolaze. Međutim, u datim situacijama, ovdje kaže, kao što je došlo sada do stiha 21, Pavle ustade pred njih i reče. I počne prvo da ih opominje u ljubavi. Boži čovjek opominje. Jednostavno, opomene su
deo komunikacije koje pastor ili starešina, vođa bilo koje crkve jednostavno mora da ima, znaš, u ljubavi. Tako da, ako ja nekom nešto kažem u ljubavi, nemojte to da primite kao da sam protiv vas. Pavle je voleo sve te ljude. Pavle nije bio protiv ni jednog tamo, ali znao je odgovornost i šta mu je dužnost. I u stihu 21 kaže, ljudi, trebalo je poslušati mene i ne ispljevljavati sa Krita. Tada biste izbjegli ovu nevolju i štetu. Ali sad vam savjetujem da se razvredite, jer ni jedan od vas neće izgubiti svoj život. Samo će lađa biti izgubljena. Boži čovjek, da kažemo, Boži poslanik, daje ljudima nadu kad je situacija beznadežna. To je upravo bilo ovdje. Ja ne znam da ste ikad bili na sredini, na pučini negdje, znači gdje nema ni, ne vidi se ni nebo, ni zemlja, samo talasi to danima, po 13, 14, 15, 16 dana, brod, sve škripi, sve lomi, sve puca, ko će da preživi, šta će da bude, Boži čovjek koji proživljava sve to, on daje ljudima nadu uprkos beznadeću, uprkos beznadežnoj situaciji. Kako i zašto? U stihu 22, u 23 vidimo kako. Noćas naime stade pred mene anđeo Boga, kome pripadam i kome služim. I reče, ne boj se Pavle, ti treba da staneš pred cara. I evo, Bog ti je poklonio sve ove ljude koji sa tobom plove. Bog je došao do Pavleta. I Bog je pričao, Bog priča svom slugi. To je jednostavno tako. Kogod služi Boga, kogod ide sa Gospodom, Bog će njemu da priče. Pričat će mu nadu uprkos beznadežnoj situaciji. Daće mu svetlost u tami. To je Boži sluga. Da kažem samo, ne mora to bude pastor, ne mora to bude starešina, teolog, a on je završio škole. Nema veze. Bog želi da priča svakome od nas. Koliko smo blizu Gospodu i koliko smo ispravnog srca sa njim, Bog će da priča nadu u beznadežnoj situaciji. I to se razlikuje, tu se razlikuje duhovan čovjek od telesnog. Okay. Duhovan čovjek vidi Boga u beznadežju, vidi svetlost u tami i to, wow, kakvo iznenađenje. Za sve one na koji slušaju disk, upravo ušao jedan brat, divan. Okay. On je pričao ljudima nadu uprkos beznadeđu. Druga stvar što vidimo iz ovih stihova, a to je da Bog nađe put do naših srca uprkos oluji. Bog uvek nađe put do nas, da se razumemo. Kad je Bog mogao da progovori Joni, kad je bio na dubini mora, kad je Jona mogao da čuje Boži glas na toj dubini istog mora, nekoliko stotina godina ranije, Bog može da nađe put i do vašeg srca. I onda kaže Pavle, ovdje kaže, noćas naime stade pred mene anđeo Boga, pazi šta kaže Pavle, kome pripadam i kome služim. Taj princip je jako bitan da shvatimo u našim životima. Mi prvo pripadamo nekome, pa onda služimo. Mi ne služimo da bi pripadali. Mi prvo pripadamo, prvo se nanovo rodimo, prvo nas Bog uključi u Božju familiju, da nam korene, da nam početak, da nam mesto gdje pripadamo i mi iz toga služimo. Najzdravije služenje je kad mi znamo ko smo mi u Hristu, kad znamo ko je Hrist u nama, kad znamo šta je Bog učinio za nas. Pavle je to znao i kaže, ja sam, pojavi mi se anđeo, Božji glasnik, Boga, onog istog Boga, kome pripadam i kome služim. Jako je lako služiti Boga kad znamo da mu pripadamo. Služiti Boga bez znanja da mu pripadamo, to je religija. Dosta ljudi na svetu koji služe Boga, rade neke stvari za Boga. A kad ih pitaš gdje ideš kad umreš, odakle si došao?
Ne znam, znaš, možda jednog dana me Bog prihvati. Mi znamo da smo prihvaćeni, jer pismo nam kaže, svi oni koji su u Hristu, oni su prihvaćeni. Okay? Isus kaže, ako primite mene, primili ste i onoga koji me je poslao. Okay? Pavle je znao to. On ima otkrovenje te jako te bitne istine, kome on pripada. Naš identitet nije šta radimo u crkvi, nije kog smo materijalnog statusa, kakav posao radimo. Naš identitet je kome mi pripadamo. I na tome gradimo naš duhovni život. Pavle kaže, anđeo Boga kome pripadam i kome služim. U stihu 22, da se vratimo, Pavle isto priča ljudima. I kaže, znaš šta, kaže, nijedan od vas neće izgubiti svoj život. Samo će lađa će biti izgubljena. A zašto će lađa da bude izgubljena? Zato što nisu slušali Pavleta nekoliko nedelja ranije. Naime, u stihu 10. Okay. Kada ljudi ne slušaju osobu koju Bog pošalje, ljudi ponekad toliko zabrljaju i toliko padnu u greh, da je šteta nepopravljiva. Da se razumemo. Šteta je nepopravljiva. Postoji dve stvari što mora da shvatimo. Postoji greh koji Bog oprašta, ali postoji posledice greha. Mi pričamo to ljudima stalno. Svaki greh ima posledicu. Veći greh, više greha, teže su posledice. I to je jednostavno tako. Ponekad ljudi toliko zabrljaju da jednostavno posledice ne mogu da se povrate. Znaš. Sjećam se, jedan pastor je pričao, davno je to bilo, jedan tinejdžer mu je došao i rekao, kaže, pastore, kaže, ja imam sidu. Šta je bilo, šta je desilo? Pa kaže, išao sam kod prostitutke, znaš, a kaže, išao sam samo jednom, prvi put, kaže, samo da vidim kako to izgleda. Pastor kaže, znaš šta, ako se kaješ, Bog će ti oprostiti, ali znaš šta, moguće da te nikad ne isceli. I tineđer je umra za godinu i po dana. Umra za godinu i po dana. Da razmislimo o posljedicama greha. Ljudi, to je jednostavno tako. Ako ubijemo nekoga, jednostavno ićemo u zatvor. To je jednostavno tako. Posljedice za svaki greh postoje. Kaže Pavle ovde, kaže, nijedan od vas neće izgubiti svoj život. To je slika spasenja. Slika sigurnosti spasenja. Život može da se spasi. Znači, ako ste spašeni, Pavle kaže u 1. Korinćima 3, mislim da je 15. stih, priča o hrišćanima koji će biti spašeni kao kroz vatru, a će izgubiti nagrade. To je jednostavno tako. Spasenje ne možemo da gubimo, ali možemo nagrade. Možemo blagoslove. Možemo vreme da protraćimo na ovoj zemlji. Možemo da izgubimo prijatelje. Možemo da izgubimo ljude. To možemo da izgubimo. Ovde kaže Pavle, kaže, nijedan od vas neće izgubiti svoj život, ali će lađa biti izgubljena. Okay. David, koji je počinio preljubu sa Bečivom, okay, Bog mu je oprostio i on je nastavio svoj život. I on je išao dalje sa Gospodom. Ali jednostavno, dete je umrlo. To je jednostavno tako. Da se zamislimo dobro pred nego što na tom istinom. Mi smo imali ljude ovde koji su govorili, koji se hvali načinom života. Ja idem u kafanu. Pa idi u kafanu ako ideš. Znaš. A pastore, jel bi ti išao u kafanu? Ja kažem, ja ne bi. Jer ja znam da tamo Boga nema. Ja ću da idem u kafanu. Kažem, pazi, što se mene tiče, idi, hoćeš, imaš slobodu. Ali pazi jednu stvar, greh ima posledice. I to je jednostavno tako. U stihu 24 kaže, ne boj se Pavle, ti treba da staneš pred cara i evo, Bog ti je poklonio sve ove koji sa tobom plove. Bog je rekao Pavle tu, staćeš pred cara. U Marku 4 Isus je rekao, idemo s druge strane. Svi oni su imali obećanje od Gospoda da će stići tamo, ali nisu imali garanciju da će more biti mirno. E sad, to obećanje je ljudima bio kao anker. Znaš.
Jakovljeva posljedica, kaže se da je nada kao anker duši. Okay. Božje obećanja su naša uteha. I to su imali apostoli, to imao Pavle. E sad, šta će se desiti dotle, do tog puta? Biće dosta oluja. Prošle nedelje smo pričali da je bolje doživjeti oluju sa Hristom u čamcu, nego kao Jona, da doživimo oluju kako bi nas Bog vratio na svoj put. Razlika između Jone i Pavla je što je Pavle bio u Božjoj volji. I ovo imao je obećanje i Bog mu se pojavio kao potvrda da je sa njim. Bog nije zaboravio ni na Jonu. Kad ga je Jona pozvao posle 3 dana u stomaku te velike nemani, kako je biti 3 dana u stomaku ogromne ribe, ne znam. Zna i ona, pitaćemo ga jednog dana. Ali Boga nije ostavio. Ali ja bi radije da prolazim kroz oluju sa Hristom u čamcu, nego da Bog koristi oluju da me vrati k njemu. Okay. I to je velika stvar. U stihu 24 kaže Pavle, ne boj se Pavle, ti treba da staneš pred cara. I evo, Bog ti je poklonio sve ove koji sa tobom plove. Pavle kaže, niko od vas neće izgubiti život. I znate zbog koga? Zbog Pavla. Zato što je Bog imao obećanje Pavlu da će ga dovesti tamo gde ga vodi. I drugi su uživali blagoslov. I drugi su bili spašeni zbog toga. E sad, postoji par primjera u pismu gde je Bog spasio određene ljude zbog pravednosti nekih. Naprimjer, Zoar je u prvom Mojsijeva, mislim da je 14, Bog je spasio grad Zoar zbog jednog Lota. I Bog je bio spreman da spasi Sodomu, kaže, zbog 10 pravednih. Kaže Abrahamu, ako nađeš 10 pravednih, Sodoma i Gomora živeće. Međutim, znamo priču, nije našao ni 10 pravednih. Postoje primjeri gde Bog spašava, e sad to ne znači da će drugi ljudi otići na nebo zbog nečije vere, ali će izbeći kaznu. Postoje isto primjeri gde Bog ne može da spasi, a to je Ezekiel 14. Pominje tri jako pravedna čoveka, Noa, Jov i Daniel. Da su ljudi toliko zaglibili, toliko zabrljali, da Bog ne može ni pomoću njihove spravednosti, a da ih ne kazni. Ovde vidimo tu prvu situaciju. Na brodu su bili lopovi, kriminalci, bili su paganski trgovci, ono što kažu mešetari, zelenaši, vojska, ljudi svakakog profila. Koliko njih zaista verovalo, ne znam. Ali zbog jednog Pavla, zbog obećanja koje je Bog dao Pavletu, ti ljudi su preživeli. Nisu otišli na dno. I kaže Pavle, imaš par minuta, kaže Pavle, Bog ti je poklonio sve ove sa kojim tom plove. Zato razvedrite se ljudi. Kaže ljudima, kaže razvedrite se. I kaže Pavle ovako, kaže, jer ja verujem Bogu da će biti baš onako kako mi je rečeno. Ja verujem Bogu da će biti baš onako kao što je Bog rekao. Tu je naše spasenje. Čovek, Božji čovek, Božja žena isto, pravednik i bilo kog pola, se razlikuje od drugih ljudi koji jednostavno veruje da će biti baš onako kao što je Bog rekao. Pavle kaže, ja verujem Bogu da će biti baš tako kako mi je rečeno. Kako je mogu da čuje Božji glas uopšte? To je primjer za sve nas ovde. Kada oluje dođu u naš život, kada prete da potope naš život, problemi, bilo koje vrsti. Tu se vidi koliko smo vernici. Ljudi kažu, ja verujem. Princip je jako bitan, a to je
gde su nam oči uperene kroz oluju? O čemu razmišljamo kad dolazi oluje? Da li razmišljamo o okolnostima ili razmišljamo o Božjim obećanjima? Ako razmišljamo o Božjim obećanjima, Bog će prvo da smiri oluju koju je u našim srcima. Kad dođe oluja s polja, uvek počne oluja i u nama isto. Nemir, strah, zebnja, jao kako ovo, problemi. Pazi, svi mi reagujemo isto. Prvim Korinćanima 15, telesno prvo dođe. Znaš, duhovan čovjek nije onaj koji nikad nema oluju u srcu. Međutim, duhovan čovjek je onaj koji zna da dođe Gospodu, da vidi Hrista koji je šta začetnik i usavršitelj njegove vere i da smiri prvo oluju u srcu. To je mnogo bitnije. To je mnogo bitnije da Bog, da mi Bogu damo otvoren prolaz da smiri oluju u nama. Jer ako Bog smiri oluju u nama, onda i na oluju s polja gledamo drugčijim očima. Onda imamo i pravilan odnos prema oluji s polja. Kad je oluja unutra stišena. Kako će da bude stišena? Iz stiha 25. Ako se bilo šta zapamtimo večeras od poruke. Zapamtimo ovaj stih. Što kaže Pavle, razvedite se ljudi. Ako verujemo Bogu da će biti baš tako kako je Bog rekao, prvo će oluje da se stiše u nama. I onda znaš šta? Onda prepustimo Bogu da rešava oluju s polja. Ako je čovjek preokupiran sa olujom s polja, imaće zasigurno oluju iznutra. Oluja ne stvara ljudi. Svaka oluja s polja otkriva od čega smo stvoreni iznutra, da se razumemo, šta nam je u srcu. To je jedan od razloga zašto i Bog i dozvoljava oluje kroz naš život, vetrove, probleme, nedaće, muke. To je priroda jednostavno hrišćanskog života. Pavle je to rekao u 2. Timoteju 3.12. Isus je to rekao u Jovan 16.33. U ovom životu imat ćete nevolje. Pavle je rekao, kaže, ako želite da sledite Hrista, bit ćete proganjeni. Dela apostola 14.22. Pavle kaže, kroz mnogo nevolja čovjek mora da prođe kako bi ušao dok ne uđe u carstvo nebesko. Te nevolje nisu uslov da uđemo u carstvo nebesko, nego to je jednostavno priroda našeg života sa Hristom. I to je jednostavno tako. Oluje će da dođu. Kad pogledam svet kakav je danas, teška vremena dolazi, da se razumemo. Ja ne vidim da će biti ništa lakše. Ni ekonomski, ni politički, ni nikako. Čisto moje viđenje na celu situaciju, Evropa, EU, svet, ono, kuva se svuda. Okay, kuva se svuda. E sad, da li smo spremni da za oluju? Da li oluju čekamo sa Hristom u čamcu? Okay. I šta ćemo da uradimo kad dođe oluje? Znaš. Pazi, ti ljudi nisu mogli ništa da urade. Ne može ništa protiv oblaka, talasa, mora, nemoćan si. Nekad dođu problemi u naš život, pa smo nemoćni pred problemima koji nas bacaju kao talas i jednu mali čamac. Ne? Ali znaš što možemo? Možemo da smirimo oluju koja je u nama. Ako smo preokupirani Bogom. I to nam je znak da li zaista verujemo. Znaš. Nije znak koliko znamo, nije znak koliko, ne znam, činimo, znak i koliko primenimo. Okay. Ako smo preokupirani sa Bogom i sa onim što On kaže, a Bog ništa ne kaže uzalud, u 5. knjizi Mojsija, 4. glava, 4. stih, jedan od mojih najomiljenijih stihova, kaže Mojsije, kaže, vi ste videli šta je Bog uradio Baal, Peor, ovima, onima. I kaže, svi vi, kaže, koji ste se držali Gospoda, svi vi koji ste bili preokupirani sa Bogom, svi vi koji ste imali Boga ispred svojih očiju, kaže, vi ste živi do dan danas. Šta će bude sutra, ne znam. Ni oni ljudi nisu znali kako će to sve se završi. Imali su Božje obećanja, koje su bila anker, sidro njihovoj duši,
I Pavle je učinio najbolje što je mogao. On je bio preokupiran Gospodom i čuje Boži glas usred oluje. Ja verujem da mu to stišalo oluju, a znam da i on isto imao oluju u sebi. I on je bio čovjek, kao i svi drugi ljudi. Ali je znao da kroz Boga, Bog će da stiša oluju. I Bog kad stiša oluju, kad imamo mir sa Gospodom, onda znaš šta, onda se smijemo. Smijemo se na oluju, da kažem tako. Znaš, onda nas nijedna oluja ne plaši toliko. Još jednu stvar kažem, strah ne dolazi s polja. Strah dolazi iznutra. Ako smo preokupirani sa olujom s polja, imat ćemo strah. Sve dok su nam oči na Hrista, sve dok vidimo Hrista, sve dok se sećamo njegovih obećanja koje su da i amen, nećemo imati strah, se razumemo. Imat ćemo taj mir u srcu i Bog je onda slobodan da smiri oluju s polja. Prošle nje smo rekli, mi ljudi gledamo na probleme s polja i kažemo Bože reši mi ovo, Bože treba mi ono, Bože daj ovaj problem umakni. A Bog kaže, znaš šta, to i nije problem. Veći problem koji je u tebi nego problem koji je oko tebe. Bog da uradi ovako sa prstima, on stiša more, stiša vetar, razvedi oblake. A to ne može sa nama. Vetrovi nemaju slobodnu volju, more nema slobodnu volju. Oblaci, ne znam, mi ljudi imamo. I zato smo mi, neću kažem problem za Boga, ali smo veći izazov za Boga i prioritet isto. Tako da sljedeći put kad se molite za šta god, iscelenja, financije, za ovaj problem, onaj problem, molite se prvo da Bog iskoristi to kako bi vas promijenio. Okay, to je jedna stvar. Da upoznate Gospoda kroz tu situaciju i da vam Bog da mir prvo. Jer jednom kad dođe, kad se stiša oluje u nama, onda drugčije razmišljamo i o oluji s polja i vidimo da i nisu tako strašne oluje kad imamo Isusa u čamcu. Vidjeli smo prošle nedelje u Marku 4. Dok su se svi vatali za glavu, vrištali, Isus je spavao, znaš, Isus je spavao u čamcu jer je držao sve pod kontrolom. Sad, mi ne držimo ništa pod kontrolom, ali možemo da budemo u zajedništvu s onim koji ima sve pod kontrolom. Okay. Mi ne znamo šta sutra donosi, ali znamo onoga koji zna šta je sutra. Pomolit ćemo se kraj. Dragi Gospode Isuse, hvala ti još jednom što si pristao da uđeš u naš brod, u naš život, da ideš sa nama, da nas pratiš. Oprosti Gospode, toliko puta smo te gurnuli iz našeg života, postavili sa strane, mi smo uzeli kormilo, mi smo znali pravac, sve dok se nismo nasukali. Gospod Isuse, daj nam poniznost kako da pustimo tebi da ti držiš kormilo naših života i kako da gledamo tebe više, a manje u talase i vetar i oluju. Gospode, molimo se za sve nas ovde, probleme koje imamo, svako od nas ima nešto. Molimo se, Gospode, nauči nas lekciju, ne da pitamo zašto je oluja, nego šta ti želiš da uradiš kroz tu oluju u našem životu. Hvala ti, Gospode, i za sve principe koje smo mogli da vidimo u tvojoj reči. Hvala ti, Gospode, za živote koji su ljudi koji su se uzdali u tebe. Ako ima neko večeras koji nije nikad primio Hrista u svoj čamac, u svoj brod, kažite ove reči sa verom. Kažite ove reči, dragi Gospod Isuse, ja želim da ti budeš na kormilu mog broda. Želim da budem spašen i nanovo rođen. Želim da ti preuzmeš vođstvo u mom životu. Molim te, Gospode,
daj mi dar večitog života. Operi me u tvojoj krvi. Ja želim da odem na nebo. Kad umrem, želim da budem spašen. I želim da me ti vodiš kroz ovaj život. U ime Isusa Hrista. Amen.